Zdravo, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas, kao što možete vidjeti u opisu, to jest u naslovu ovog videa, pričamo o još jednoj knjizi koju sam dobila Dareta izdavaštva u zamenu za iskrenu recenziju. Ovaj put u pitanju je Tombol ili život Suzana Tratnik i jako sam zadovoljna što mogu da kažem da je ovo drugi slovenački autor kojeg sam dobila, dakle, na recenziju. To mi pričinjava posebno zadovoljstvo. Ukoliko niste gledali moj čitajući vlog gde čitam ovu knjigu baš, ostavit ću vam link dolu u opisu pa možete to da proživite i propratite sa mnom u datom trenutku dok čitam. A sada ćemo malo o mojim utiscima nakon pročitanog. Pratimo 16-godišnju Miju koja odrasta u malom, dosadnom, mučmalom gradiću u Sloveniji. Ona živi sa mamom, tata je filmski kaskader koji uopšte ne dolazi kući s vremena na vreme kada se pojavi. Naravno, to Miju oduševljava, on je njen heroj, što majici ne odgovara jer ona se samohrano brine i sama je u toj svojoj brizi i, kako da kažem, podizanju Mije. Mija nije se baš najbolje slagala sa školom. I ona je izašla, prosto ispala je, kako se to kaže, prosto više ne ide u srednju školu i njena majka se brine da će ona završiti na ulici i pokušava da nađe raznorazne poslove koje Mija ne želi da radi i iz svakog posla nalazi izlaz, na svakom poslu dobija otkaz, na neki način svesno to radi, svesno dolazi do situacije u kojima biva otpuštena. Ona nema prijatelje, u suštini uopšte. Igrom slučaja, nešto kasnije u toku ove priče, ona upoznaje dečko kojeg se zaljubljuje, koji je zabranjeno voće zato što je on dečko njene nekada bivše, to jest njene nekada najbolje drugarice. Ono što na prvi pogled deluje kao jedna jako simpatična priča, također, dakle, tombola ili život, je zato što ona jako voli, mada ja ne vidim akcenat u tome, ali jeste neki light motiv ove priče, pardon, jeste što ona stalno kupuje tombole, kupuje te srećke u nadi da će osvojiti neki novac kako ne bi morala da radi u tom trenutku. Dakle, ne želi da trenutno, ne želi da radi da bi preživljavala, ne želi da je neko tera na to, nego eto, bit će joj rešeni svi problemi ukoliko ona samo jednom dobije neku veliku sumu na tomboli, što se naravno ne dešava. Ono što je meni bilo jako simpatično u ovoj priči i gde sam se jako povezala i pronašla, jeste što ni ja kao ni mi, ja sad ne znam da li ja sam imala 16 godina kada sam tako razmišljala, ali to su te neke godine, ni ja nisam znala šta hoću da radim. Mene su u srednjoj školi i čak krajem osnovne škole interesovala me gluma jako, ja sam htjela da studiram glumu, posle glume sam se prebacila na dramaturgiju, strašno sam želela da pišem, pogotovo za pozorište da stvaram, a onda na kraju sam završila na produkciji. Tako da s jedne strane sam ja kao sve vreme znala šta želim da radim, a u stvari sam završila na potpuno 10. mestu gde sam zaista zadovoljna i srećna i ispunjena. I drago mi je što se nisam bavila uopšte ni glumom ni dramaturgijom. Drago mi je što to nije bio moj životni poziv. Ali se potpuno povezujem sa Mijom jer ona ne zna 100% šta hoće od sebe, pa nisam znala ni ja. I mislim da ljudi, deca, tinejdžeri u tim godinama nemaju pojma šta žele od svog života. Ja mislim da je jako teško upisati srednju školu posle osnovne škole ako to nije gimnazija, nego nešto stručnije, kako ćeš ti da znaš šta je. A također mislim da mnogo rano ulazimo, sad to su neke duboke filozofske teme, ali mislim da mnogo rano ulazimo u biranje fakulteta, jer šta ti znaš sa 18 godina, šta želiš da budeš do kraja života. Okej, možda ćeš imati priliku da radiš nešto drugo, ali ti u suštini tu biraš svoju budućnost, je li tako? Ja mislim da se to prerano dešava, ja sama nisam sa 18 godina odabrala, odabrala sam kasnije i desilo mi se kasnije, kada sam bila mnogo spremnija za to. U svakom slučaju mi se ne bavim ovde uopšte minim fakultetom, ali hoću da kažem da razumem te godine u kojima se ona nalazi i razumem sa čime se bori i zašto ne želi da radi i zašto je sve to smara i ne nalazi svrhu uopšte svog života. Nekako, možda ne tako dubokom i depresivnom nivou, ne mislim to na loš način, nego prosto ne zna gde je, ne zna šta je i ne zna ko je. Kao što sam rekla, ono što počinje kao jedna fina i lagana priča, pretvara se u potpuni haos koji ja ni najmanje nisam očekivala. Tu se dotičemo raznoraznih porodičnih problema i porodičnih situacija i upoznajemo razne vrste porodica koje postoje na jako ličnom nivou, opet svima tako poznatom, a sa jednom jako interesantnom začkoljicom koja potpuno menja celu priču i drago mi je što postoji ta začkoljica koja je promenila celu priču i je nevjerovatno interesantno. Zbog toga i nevjerovatno je kakva snaga leži u nama za koju mi ne znamo da je imamo dok ne bude potrebno
da se ta snaga iskaže da bismo preživeli na neki način, je li tako? Ja sam ovoj knjizi dala 5 od 5 zvezdica. Topla preporuka, ona ima 220 strana i zaista nosi jednu jako lepu pouku da svi treba da se borimo za sebe i da ako nešto radimo, radimo za sebe, a ne zato što nam neko drugi tako kaže i zato što neko drugi tako od nas očekuje. I voljela bih da preporučim ovu knjigu zaista, pa opet svima, kao i ovu prošlu o kojoj sam pričala, koja se zove Zvezde zovu. Univerzalna je, nema tog tinejdžerskog jezika koji bi nervirao možda neke starije. Znam da bi mene možda nervirao, jer sam probala već da čitam knjige koje sam čitala kao tinejdžer i nervirale su me. Ovo je onako skroz univerzalno, a opet pogađa suštinu i pogađa tačno ono razdoblje u životu koje je potrebno da pročita ovu knjigu. To bi bilo to za ovaj video. Pišite mi ako ste čitali ovu knjigu. Hvala vam što ste gledali, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ćao!